outra de cima. Kao što je kratka poruka na neki način uvela, večeras na početku dana od odmora volio bih da razmišljamo o zdravstvenoj reformi, o spisima Ellen White, o duhu proroštva, o trajanđelskoj vesti i o nekim konceptima koji ih na neki način povezuju u jednu celinu. I na samom početku volio bih da počnemo od nekoliko priznanja. Moram da kažem da od trenutka kad sam došao u crkvu, pa sve uskoro, iskreno sam bio jako malo oduševljen i zainteresovan za spisa White, a još manje za zdravstvenu reformu. I čak i sad kad pogledam na period koji sam proveo u crkvi, ne da mi se čini, nego je tako da nisam baš čuo puno toga o zdravstvenoj reformi. I baš smo imali vladu ovde pre neki dan i kad smo se išli dole u trpezariju za počinjući razgovor sa njim, rekao sam, ne znam da li mi je više žao što sam on u crkvi priča o tome ili sam više srećan što makar i on u crkvi priča o tome. Nekako se čudno desilo to da sam u mom hrišćanskom iskustvu shvatio u stvari da Ellen White nije neka mašina i da nije neki robot koji tom blagoslovenom desnom ili levom rukom non stop piše po nekim papirima ovo treba i ovo ne treba, Gospod kaže ovako, a ne tako. I u svemu tome, u tom saznavanju da Ellen White u stvari nije robot, već da je i ona živo biće, da je i ona na neki način ista kao i ja, mi je mnogo pomogla prva svetska svjedočanstva za crkvu na početku koje sam pročitao kratku biografiju Ellen White. I na neki način stvarno sam bio oduševljen. Bio sam da je ona u svom hrišćanskom životu imala iskušenje, imala iskustva, imala periode kad ju je bilo teško. I sve mi je to mnogo pomoglo da čitajući njene spise kasnije, to više gledam kao da to dolazi od jedne osobe koja je na jedan poseban način bila posvećena Bogu, a ne od neke osobe koja je eto samo pala na pamet da piše ovo treba, ovo ne treba. Mi u crkvi na neki način čini mi se da imamo trend, već da nismo baš puno zainteresovani za duh proroštva, nismo baš puno oduševljeni spisima Ellen White. I čini mi se da je to uglavnom zbog toga zato što na neki način dok čitamo Ellen White nešto nas boli. Bar ja kad čitam Ellen White nešto me boli. Ali bez tog bola, kao što ga nije bilo ni u Starom Zavetu, nema obrezanja ni u Novom Zavetu. I kao što je obrezanje tela jako bolelo, hoće li obrezanje srca da boli manje. Sećam se da sam pre jedno 4, možda čak i 5 godina dobio jednu knjigu na poklon od jednog mog druga, isto se zvao Vlada. I ta knjiga se zvala 1984. Mi je napisao jedan engleski pisac koji se zvao George Orwell. I nisam ni sanjao da ću tad, tih rana, nisam ni sanjao da ću nekoliko godina posle toga na času jevrejskog, na teološkom fakultetu, da nešto malo komentarišem u toj knjizi, da sam mogao makar da pretpostavim pročitao bi je onako pažljivije malo.
I dok smo je komentarisali na času jevrijskog, ja se baš prisetio te knjige i volio bi da samo eto malo nešto kažem o njoj. U njoj George Orwell, pišući tu knjigu 1948. pokušava da na neki način upozori javnost kako će svetska vlada i kako će uopšte državno uređenje da izgledaju ako svetske vlasti nastave da se kreću u pravcu u kom su se tad kretale. I on piše o jednom fiktivnom totalitarnom sistemu u kom je čovjek kao ljudsko biće poprilično degradiran. Postoje jasna pravila po kojima čovjek mora da se ponaša, jasna pravila šta čovjek sme i šta ne sme da radi. Jedna partija je na vlasti, ta partija ima svoju policiju misli i ukoliko bi neko mislio nešto što se partiji baš i ne bi svidelo, partija bi tog čovjeka streljala. I u takvom sistemu i u takvoj državi i u takvoj partiji ubrzo u knjizi se upoznajem sa glavnim likom koji se zove Winston. I taj Winston je član partije koji poštuje sva partijska pravila i pravila takve jedne države. I Winston je imao svoju ženu koja se zvala Catherine i koja je takođe bila na neki način privržena partiji. I jedno od specifičnih pravila u tom sistemu je bilo to da su odnosi između muškaraca i žena smeli da se praktikuju samo u potrebi reprodukcije, što znači nikako u potrebama uživanja ili iskaza ljubavi i tako nekih stvari. I pošto Catherine nije htjela da ima decu sa Winstonom, oni nisu imali odnose. I kako je Catherine nakon nekog vremena umrla, Winston je ostao da živi sam. I bio je prilično deprimiran svim pravilima koje je morao da poštuje, ih nije poštovao iz srca. I nakon nekog vremena upoznao je jednu djevojku koja se zove Julia. Ona je bila nekih 15 godina mlađa od njega i bila je članica partije i pored toga omladinske lige za borbu protiv odnosa između muškaraca i žena. I u toj omladinskoj ligi ona je radila, obavljala je posao za nju, lepila je plakate i delila je traktate na kojima je pisalo zašto ljudi koji su živeli u toj državi ne bi trebalo da upražnjavaju odnose osim u potrebama reprodukcije. I kad je Winston upoznao Julia, desilo se to da se zaljubio u nju. I nakon vremena desilo se i to da oni imaju odnos. I kad je Winston pitao nju da li je ona to radila i pre, ona je rekla da jeste radila i pre. I kad je Winston pitao da li je to ona radila i sa članovima partije, koji su zastupali da to ne smije da se radi, ona je rekla da je radila to i sa članovima partije. I nakon nekog vremena i njihovog odnosa, Winston u jednom trenutku nju pita kako to da on uspeva da ostane u partiji i da napreduje u njoj, a da se ponaša i da krši neka pravila koje u toj partiji važe. I u jednom trenutku ona mu kaže da je to poprilično lako. I kako smo mi na času jevrijskog to pomenuli i prokomentarisali, ona mu kaže jednu mnogo važnu stvar. Kaže mu da to kako ona to uspeva jeste sljedeći način. U javnosti ja držim malo pravila, a u tajnosti kršim velike pravila. I koliko god zvučalo pokvareno i podlo, čini mi se da je to nešto što se možda dešava kod nas u crkvi. I želi mi ili ne da priznamo to, meni se čini da mi je mnogo lakše da stavim kravatu i da obučem sako,
nego da se molim za moje neprijatelje, nego da nekako izbacim taj kvasac farisejski iz mog recepta za život koji me non stop nadima. I čini mi se da to nije pravac u kojem želimo da idemo. I kako sam to prepoznao u sebi, počeo sam da razmišljam o jednoj drugoj stvari. Počeo sam da razmišljam šta se dešava sa nama u trenutku kad mi više ne želimo da to bude tako kako jeste. Kad mi više ne želimo da u javnosti poštujemo mala pravila, a da u tajnosti kršimo velika. Mi onda u tim trenucima, bar ja sam u tim trenucima, počeo da molim Boga da mi da Svetog Duha, da mi da silu, da živim po njegovoj volji. I eto, posle nekog vremena primetio sam kako se non stop spotiče. I to spoticanje se dešavalo zbog toga što, i to spoticanje se nam svima čini mi se dešavalo zbog toga što nismo spremni ili ne želimo da prihvatimo svetlost koja nam je već otkrivena da bismo mogli da primimo Božje obećanje. Da primimo Božju silu i da jednostavno dozvolimo Svetom Duhu da bude blizu nas i da nas vodi u svakom danu. Ellen White priča nešto slično onima koji se mole za bolesnike. I u knjizi Ministry of Healing, kod nas je prevedeno čini mi se zdravlje i sreća, postoji jedan zanimljiv citat i ja bih da ga sad pročitam. Ona kaže, samo ako živimo u poslušnosti prema njegove reči, možemo polagati pravo na ispunjenje njegovih obećanja. Ako mu se pokoravamo samo delimično i polovično srca, onda se njegova obećanja neće na nama ispuniti. U reči Božije nalazimo određena uputstva u pogledu molitve koja se upućuje izričito za isceljenje bolesti. Ali upućivanje takve molitve predstavlja najozbiljniji korak koji se ne treba preduzimati bez brižljivog ispitivanja. U molitvi za isceljenje bolesnog, ono što se naziva verom, često nije ništa drugo do obična drskost. I ja se pitam, kako to da je možda na neki način to što ja molim Boga da me posveti sebi, odnosno njemu, da učini moj život svetijim, da učini mene poslušnijim, kako to da je to na neki način pred njim obična drskost ukoliko ja ne poštujem svetlost koja mi je već otkrivena. Kao da ako imamo nekog pušača koji ozbiljno boli od pluća i ukoliko se mi molimo za njega i kažemo za sebe da verom pristupamo Bogu time što verujemo da Bog može da isceli tog pušača koji boluje od ozbiljne bolesti pluća, u stvari pred Bogom i nije neka vera, to je pred njim drskost. Zato što taj pušač za čije isceljenje se mi molimo ne prihvata to da treba da prestane da puši. I sećam se dobro da ubrzo od trenutka kad sam došao u crkvu da sam se nekako uklopio u taj trend da ne samo da nisam bio baš puno zainteresovan za spise Ellen White i da nisam baš puno bio zainteresovan za zdravstvenu reformu, već sam one koji su voljeli da čitaju Ellen White i one koji su voljeli da upražnjavaju načelo zdravstvene reforme i da pričaju o njima, na neki način gledao onako malo čudno i ne baš kao neprijatelje, ali onako kao neke fanatike, neke ljude koji nešto im baš i nije u redu sa samim sobom. I ono što mi je zanimljivo bilo da u trenutku kad sam počeo da čitam o zdravstvenoj reformi, da sam u onim citatima i tekstovima u kojima Ellen White priča o zdravstvenoj reformi,
došao do saznanja da on kaže da je zdravstvena reforma jako blisko povezana sa vešću trećeg anđela. Ona kaže da zdravstvena reforma nije cela vest trećeg anđela, ali da je ona kao ruka telu, odnosno da je ona jako spojena sa vešću trećeg anđela. I baš pre neki dan sam našao i sledeći citat koji se jako dobro uklopio u ovo što sam već imao, koji kaže sledeće: čim se bude približila oluja, mnogi koji su verovali u treću anđelsku vest i u zdravstvenu reformu u sklopu treće anđelske vesti, ali nisu bili posvećeni poslušnošću prema toj istini koju objavljuje trojanđelska vest, napustit će svoje stanovište i preći u redove protivnika, Sjedinjenjem sa svetom i uzimanjem učešća u njegovom duhu, došli su dotle da stvari posmatraju gotovo u istoj svetlosti kao i oni. A kada bude došlo iskušenje, bit će spremni da izaberu lakšu, popularniju stranu. Daroviti ljudi i privlačnog ponašanja koji su se nekada radovali istini, upotrebit će svoje sile da duše prevare i zavede i postaće najveći neprijatelji svoje nekadašnje braće. I na neki način, kad ja razmišljam o sebi, šta sam ja bio svo to vreme dok se nisam oduševio spisima Bajta, dok se nisam oduševio duhom proroštva i nisam se oduševio zdravstvenom reformom, ja sam na neki način bio neprijatelj svih onih koji su bili oduševljeni svim tim što se nalazi u sklopu trojanđelske vesti. I ono što najviše iznenađuje od cele zdravstvene reforme, od svih tih stvari koje Ellen White piše, koje su bitne za našu ishranu, jeste to da to o čemu Ilijana pričala, da mi treba da se hranimo dobro, nije toliko objavljeno nama da bismo mi imali malo gušću kosu ili da bismo imali malo manje pereti ili da bi neke baki i deke u našim crkvama živjeli malo duže. Zdravstvena reforma nije samo za naše baki i deke. Ellen White kaže nešto jako ključno o zdravstvenoj reformi, što bih volio da sad pročitam. Ona kaže da je zlostavljanje želudca popuštanjem apetitu izvor većine iskušenja u crkvi. Oni koji nerazumno i neumereno jedu i rade, nerazumno govore i postupaju. Neumeren čovjek ne može da bude strpljiv čovjek. Čovjeku nije potrebno da pije alkoholna pića da bi postao neumeren. Greh neumerenog jedenja, čestog jedenja, preobilnog jedenja, uzimanje bogate i nezdrave hrane, onemogućuje zdrav rad probavnih organa. Ali još pored toga, utiče na mozak, izopačuje rasuđivanje, sprečavajući razumno, smireno, zdravo razmišljanje i delovanje. Šta to znači? To znači da ono čime se ja hranim, u stvari utiče na moje rasuđivanje između pravog i pogrešnog, između dobrog i zlog. Ono što ja unosim u svoj organizam utiče na to da li ću ja u nekim situacijama da odreagujem razumno i smireno ili ću na neki način da pobesnim i da budem nervozan. I ono što je meni ovde stvar na koju jako trebamo da obratimo pažnju, jeste to da ona kaže da čovjeku nije potrebno da pije alkoholna pića da bi postao neumeren. Što znači, to što mi ne pijemo i ne pušimo kao adventisti, to nije jedino od čega trebamo da se distanciramo da bismo postali neumereni. To nije, odricanje od takvih stvari nije jedino što će da nas sad učini razumnim i da poboljša naše rasuđivanje. Na naše rasuđivanje utiče sve ono što mi jedemo. I razmišljajući o svemu tome,
Sjetio sam se Avgustina i sjetio sam se njegove zanimljive slike do koje je on došao kad je razmišljao o milosti i o grehu i o opravdanju i o posvećenju. I Avgustin je imao jednu jako zanimljivu sliku koju je sliku o ljudskoj slobodnoj volji. Znači on je termin slobodna volja koji nije teološki ubacio u razmatranje nekih teoloških termina kao što su opravdanje i posvećenje. I termin slobodne volje on je predstavio na sljedeći način. On kaže da kad je Bog stvorio čovjeka, da je on imao apsolutnu slobodnu volju. I to je predstavio vagom koja je u ravnoteženom stanju i na jednom tasu tu je sposobnost čovjekova da odlučuje prema poslušnosti, a na drugom tasku tu je sposobnost čovjekova da odluči da bude neposlušan prema Bogu. I kako Augustin kaže, kad je čovjek bio stvoren, kad je Adam bio stvoren, ta njegova slobodna volja je bila apsolutna, odnosno vaga je bila u apsolutnoj ravnoteži. Međutim, padom u greh, ta ravnoteža vage se poremetila. I sad je ovaj tas na kome se nalazi to da ćemo mi lakše da postupamo u korist neposlušnosti, na neki način otežan grehom i mi mnogo lakše odlučujemo da budemo neposlušni nego što odlučujemo da budemo poslušni. Na neki način nama je teško da odlučimo da budemo poslušni. I kada Augustin priča o tome, on kaže da je Božja milost koja se pokazala na krstu i koja se naravno pokazivala, koja je svoj vrhunac doživjela na krstu, ali koja se naravno pokazivala u toku ljudske istorije, na neki način vratila tu vagu u stanje ravnoteže. Malo pojednostavljeno, Augustin kaže da to što je Isus podneo žrtvu na nas, to što se Božja blagodat i ljubav i milost pokazala u svom vrhuncu na krstu, to vraća vagu u ravnotežu i mi ponovo na neki način u ravnoteženom obliku možemo da odlučujemo između poslušnosti i neposlušnosti. Nema više te stvari koje nas tera da odlučujemo prema neposlušnosti i koja otežava to da mi ipak budemo poslušni. I razmišljajući o zdravstvenoj reformi i o duhu proroštva i o cijeloj svetlosti koju mi kao vernici i adventisti sedmog dana imamo, počeo sam da razmišljam o svemu tome kao o nekim malim tegićima koje je Bog pored sve svoje milosti koje je stavio na ovaj tas koji nam pomaže da odlučujemo korist poslušnosti i dalje stavlja na taj tas. I ne samo da se promenilo to da ovaj tas kojeg odlučujemo u korist neposlušnosti je sad teži, ne samo da se to promijenilo u ravnotežu, već je Bog učinio to i dao dovoljno svetlosti da je sad ovaj tas kojim odlučujemo u korist poslušnosti teži. I na neki način čini mi se u slučaju da sve istine koje su nam otkrivene, duh proroštva koji imamo, zdravstvenu reformu i opravdanje verom koje se podosta razlikuje od protestantskog opravdanja verom, ukoliko se sve to poveže u jednu celinu i ispravno shvati, to čini jedan jako veliki i težak teg koji je stavljen na ovaj tas koji nam pomaže da odlučujemo u korist poslušnosti. I kad razmišljam o svemu tome, ja se pitam, zar nemamo ni malo straha dok omalovažavamo i ismevamo duh proroštva? Zar nemamo ni malo straha dok na neki način drugim očima gledamo one koji uživaju u čitanju spisa Ellen White i raduju se savjetima koji tamo nalaze? Zar nemamo ni malo straha dok pričamo da nije važno šta mi pijemo i šta jedemo, da možemo i bez toga da budemo pravi pred Bogom? Ne treba zdravstvena reforma meni. Mogu ja da pobedim greh i bez toga.
Zar nemamo ni malo straha dok svetlosti koje nam je Bog dao da se završi velika borba i okončaju patnje ovog sveta, mi koristimo da se mačemo sa pravoslavnim i drugim neistomišljenicima. I evo još jedno priznanje, sjećam se da kad sam prvi put čitao Bibliju i to sam podelio sa nekim od vas, da kad sam prvi put čitao Novi Zavet, da sam podbačio samo one stihove koji se suprote sa pravoslavnom teologijom. Da, ja sam dugo mislio da su istine koje imamo, biblijske istine, koje adventisti sedmog dana razumeju pravilno, da su one samo jedan mač koji je eto pao sa neba i zabio se u kamen i meni je dat da ga izvučem, da bi njime usmrtio pravoslavnu teologiju. U stvari nije tako. To je mač koji mi je dat da ga izvučem, da bi njime usmrtio svoje ja. I pitam se, zar nemamo ni malo straha dok govorimo kako opravdanje Božeg karaktera nije biblijska ideja, nego nešto što smo, na što smo mi samo pozvani i za što nismo u potpunosti osposobljeni. Bog se potrudi da stavi toliko težine na ovaj tas kako bismo mi mogli da odlučimo u korist poslušnosti i da odbacimo greh, a Isusa još uvijek nema. I zašto je to tako? Nekako je nama još uvijek teško da odlučujemo u korist poslušnosti. I čini mi se, eto, samo mi se čini da evo zbog čega je to tako. Zato što se uvijek nađe neko pametan da kaže: pusti me, čovječe, više sa to na jedan bajt. Pusti me sa zdravstvenom reformom. Ja verujem u Isusa. I pored toga mrzim, i pored toga sam sebičan, i pored toga sam pun sebe, ali imam ono što mi treba, ja verujem. Pitam se da li se Jovan u svojoj prvoj poslanici, u trećem poglavlju, u šestom stihu, slaže sa tim. On kaže: kogod ostaje u jedinstvu sa njim, sa Hristom, taj ne greši. Svako ko greši, nije ga vidio, niti ga je upoznao. Da li mi imamo veru u Isusa koja nas opravdava? Iako mrzimo, iako smo sebični, iako smo puni sebe. Pobuna je na neki način postala tako primamljiva nama, da se mi bunimo protiv modernizma i stvaramo postmodernizam. Bunimo se protiv legalizma i stvaramo jeftino evanđelje. Bunimo se protiv duha proroštva i sa radošću dočekujemo duha obmane. Da, mi sedimo u crkvi i verujemo u Boga, obratili smo se, ali pobuna protiv svega onoga na što nas On poziva nam je još uvijek milo. Ja na neki način mogu da razumijem sve to, jer sam dugo bio deo svega toga i dan danas sam deo svega toga. I jasno mi je ako neko ne želi da bude deo poslednje generacije. Jasno mi je ako neko ne želi da bude deo 144.000. Ja nemam ništa protiv toga, ali zar će neko takav da dolazi Božem narodu, da dolazi meni, i da mi kaže da ja to ne mogu. Da ja znam da je Bog uložio puno truda, da je puno svoje svetlosti stavio na ovaj tas, da me osposobi za to. I znam da Sveti Duh u mene ulaže svakodnevno. I volio bi da, ako i ništa ne zapamtim, ako i ništa ne uradim, ako ja i do kraja propovedi ne dam ni jedan dobar savjet, da kad odemo gore u naše sobe, da podvučemo samo jedan biblijski tekst i da malo razmišljamo o njemu. Nećemo sad da ga čitamo. To je tekst u Luki, u prvom poglavlju, to je šesti stih. Podvucite taj stih i razmišljajte o njemu. Mene nekako tera da skačem od sreće to saznanje da je Isus umro za mene na krstu, da ja ne bih morao da umrem. Da mi se Sveti Duh svakodnevno umiljava i udvara i zavodi me, i trudi se oko mene. I kao što, sjećam se kad sam bio mlad i
kad sam se zaljubljivao u svoje drugarice iz odolenja. Sećam se i kad sam slao poruke. Sećam se onda kako sam jedno čekao da na moja pitanja da li bi htjeli da prošetaju sa mnom nekad, odgovore sa da. E tako isto Sveti Duh svakog dana se umiljava nam u svoj nježnosti. Jedno čeka da kaže, ajdemo Sveti Duše na jednu dobru molitvu. Ajdemo Sveti Duše na jednu dobru proučavanje. Tera me da skačem od sreće, saznanje, da i pored toga mi Bog daje svetlost po kojoj mogu da živim, da bi dublje osjećao veličinu žrtve koju je Isus podneo za mene i da bih jače čuo i počeo da gajim simpatiju i padam na tu neodoljivost duha, na nežnost i na bogatstvo življenja koje On hoće da mi da, za koje hoće da me osposobi. Kako Balašević kaže, ko će da polomi moje bagrene? Ja se odmaram u njihovom hladu i uživim. Srećan sam. Ko želi da mi udari ćušku i mi kaže, sedi dole, ne znaš ti ništa. Zar nemaju ni malo straha oni koji detinju veru, možda ja i nemam. I neka i bude da je nemam, ali kažem, zar nemaju ni malo straha oni koji detinju veru dočekuju skepticizmom i decu Božju uče da misle kao onda. Pred nama je važan zadatak. I taj zadatak nije da mačem usmrtimo pravoslavnu teologiju, katoličku teologiju. Taj mač koji nam je pao sa neba i koji nam je dato da ga izvučemo, on je tu da usmrtimo naše ja koje se bori protiv Boga, koje se bori protiv duha proroštva, koje se bori protiv zdravstvene reforme, koje se bori protiv svih svetlosti koje su nam otkrivene, sve mudrosti Božije koja nam je otkrivena, da bi smo mogli da odlučujemo korist poslušnosti. I za kraj sam hteo da podelim još jedan citat sa vama. To je jedna stvar za koju nisam siguran da je totalno precizna, da je do kraja precizna. Ali eto, ono što sam do sada čitao, ono što sam do sada proučavao, mi govori da ima smisla. Jedan citat Ellen White u Hristovim očiglednim poukama kaže ovako. Komentarišeći stih iz Marka 4. poglavlja, 29. stih, koji glasi: a kad sazri plod, odmah pošalje srp, jer nasta žetva, Ellen White kaže sljedeće. Hristos željno očekuje da bude otkriven u svojoj zajednici. Kada se Hristov karakter bude u potpunosti ispoljio u pripadnicima njegovog naroda, tada će on doći da ih prizna i zatraži kao svoje svojine. Prednost je svakog hrišćanina ne samo da očekuje dolazak našeg Gospoda Isusa Hrista, nego i da ga ubrza. I znam da je ovo pitanje malo kontroverzno i znam da postoje podeljena mišljenja o tome da li mi uopšte možemo da ubrzavamo Hristov dolazak ili ne. I evo ja vas pozivam da razmišljam o tome, da proučavam o tome i volio bih da pročitam jedan komentar na ovaj citat. On postavlja isto ovo pitanje. Kaže, može li njegov narod da ubrza ili uspori Hristov drugi dolazak? Ideja po kojoj je suverena Božja volja neopozivo predodredila dan povratka, poput nekog graničnika u satnom mehanizmu, na široko je rasprostranjen. Po ovoj ideji, kad časovnik otkuca kritični moment, udara gong, zavesa se spušta na istoriju i Gospod dolazi. Sve što bi mi trebalo da činimo, jeste da i dalje čekamo i osmatramo, bacajući po koji pogled na znake vremena, dok umeđu vremenu pokušavamo da se što bolje osiguramo i za ovaj i za onaj drugi svet.
Ovo tako rasprostranjeno shvatanje o drugom Hristovom dolasku je potpuno sebično i ne može proizvesti ništa drugo sem stalne mlakosti. Hristos kaže da je njegov dolazak blizu. Možemo li da verujemo da je to istina? I kako se ovo razmišljanje uklapa u ovoj citati koji smo pročitali? Čini mi se to da se uklapaju jako dobro. Sva svetlost koju imamo, zdravstvena reforma, duh proroštva, biblijska nauka, koju čini mi se da razumimo poprilično dobro, za razliku od ostalog protestantskog i ortodoksnog sveta, nisu tu da bismo se raspravljali, svađali, da bismo se pravili mudri, već su tu da nam pomognu da ubrzamo završetak velike borbe. I ja ne kažem da to mi radimo. Hristos će da dođe. Mi smo mi ti. Ali može li on da dođe ukoliko žetva nije spremna? Može li on da dođe ukoliko se njegova nevesta nije pripravila? Eto, njegova nevesta je i dalje mi pripravljena, dok umalovažavamo zdravstvenu reformu, dok se podsmevamo duhu proroštva i onima koji uživaju u proučavanju i čitanju. Za kraj, volim da podelim jedno razmišljanje koje je sa mnom podelio brat Kornel. Sećam se kako sam bio jako oduševljen tim, tek što smo se vratili sa odbojke i ušli smo u teretanu da malo popričamo. I on mi je rekao da je primetio nešto kod nas ovde na fakultetu. I to što je primetio ima veze sa pranjem belog suđa. On kaže da uglavnom kad peremo belo suđe, dvoje koji peru belo suđe se dogovore ko će da pere za doručak, ko će da pere za večeru, a za ručak peremo zajedno. I to se dešava uglavnom zbog toga što je za doručak nema puno suđa i za večeru nema puno suđa, ali za ručak ima puno, pa da onda budemo tu zajedno i da to na neki način olakšamo jedno drugo. I ono što se dešava je da je u nekom prenesenom značenju pred nama taj isti zadatak, pranje belog suđa. Pred nama je priprema za Hristov drugi dolazak. I ovo mi u stvari na način nateralo da razmišljam o tome kako ja gledam na neke stvari, kako ja gledam na sve ono što radim. Ja mogu sam da odlučim šta je pametno da koristim u svojoj ishrani, mogu sam da odlučim šta je pametno da čitam i da gledam, ali kad je u pitanju ono što radim svakodnevno, to ću da pitam Boga. U stvari, ne postoji doručak i ručak i večera u ovom pranju suđa. Bar ne bi trebalo da postoji. Ne postoje stvari koje su lake. Ne postoji ono što možemo sami, bez Boga. Ono što je Kornel još primetio jeste to da parovi na fakultetu, a imamo ih nekoliko, uglavnom kad treba da peru belo suđe, oni kažu, ajde da perimo zajedno, čak i za doručak, čak i za večer. I zašto to oni rade? Zato što vole da budu zajedno. Bez obzira šta je, kakav je zadatak pred njim, bez obzira da li je to pranje za doručak kad nema punog suđa ili za ručak kad ima belog suđa. I da, pranje našeg karaktera u Hristovoj krvi je pred nama.
I nije važno da li ima puno da se opere ili ima malo da se opere. Kod naše ishrane ili kod našeg razmišljanja ili kod nekih stvari koje mi praktikujemo. Važno je da u svemu budemo zajedno. I evo, da cijela ova propoved ne bude samo kritika, već da bude i poziv i savjet. Hajde da budemo zajedno sa Bogom u svemu što je pred nama, u ovom zadatku koji je pred nama, da se peremo u njegovoj krvi, da se odvajamo od greha. Hajde da prihvatimo sve savjete koje nam on daje. Hajde.